sad krećemo sa predstavljanjem inicijativa. Prva inicijativa koja će nam se danas predstaviti jeste građanska inicijativa Crveni bedževi iz Smedereva, koju će nam predstaviti Nataša Rašković i Dragan Nedeljković iz udruženja Protok 21. Inače, inicijativa građana je na Crveni bedževi, inicijativa građana koji su rešeni da žive u zdravom okruženju. Otpočeli su kao reakcija ljudi u području enormno zakočenog vazduha u Smederevu, a tokom par godina inicijativa je postala prepoznatljiv kanal za zagovaranje i rešavanje drugih ekoloških izazova, kao što je loše upravljanje otpadom, kako u Smederevu, tako i van Smedereva. Nataša, Dragan, hvala što ste s nama i evo mikrofon je vaš. Dobar dan svima, ja sam Dragan Nedeljković. Moja koleginica Nataša, mi ćemo danas malo da objasnimo šta mi radimo, neki nas znaju već ovde, neki će nas upoznati tek. Mi dolazimo iz Smedereva, pripremili smo malu prezentaciju, nažalost slajdovi su na engleskom, u stvari smo znali šta da očekujemo, da li ima ljudi koji nisu iz našeg govornog područja ili jesu, bilo sigurnije ovako. Ajde prvo da kažemo, dakle mi dolazimo iz Smedereva, neki znaju malo više u Smedereva, neki ne, mi imamo 120.000 stanovnika, blizu smo Beograda, blizu kolege iz Pančeva, postojimo eto nekih 600 godina, tako pričali. Inače, mi smatramo Smederevo mnogo lepo mesto za život, jedna od najboljih lokacija u Srbiji, s obzirom se nalazimo na velikoj raskrsnici, kao što smo rekli, smo blizu Beograda, da smo na čvorištu pruge, da smo poslednji most u Alter na Dunavu, alternativni most, imamo ravničarsko i brdsko područje grada. Mi volimo naš grad, pogotovo što je star, i želimo da živimo u njemu. I želimo da naše deca žive u njemu. Međutim, ono zašto smo mi ovde, mi imamo jedan veliki problem, a to je aerozagađenje. Naravno, ima puno problema u gradu, ali aerozagađenje je nešto što nas mnogo muči. Naravno, u gradu imamo ogromnu železaru, verovatno svi već to i znate, koje sad od vlasništva kineske kompanije, što je poslednjih godina dodatno komplikuje situaciju. Mislim da je mnogo ljudi u Srbiji upoznato šta se dešava u Boru, imamo drugi u Zrenjaninu, šta se dešava u Zrenjaninu. Najveći problem je što je železara totalno van kontrole bilo kakve grada, gradske uprave naše, sve to podimo to neki veći nivo, mi bukvalno nemamo nikakav pristup železari. Ali ono što smo mi počeli isto da zagovaramo i što smo shvatili da je železara veliki paravan u priči zagađenja za gradsku upravu, za državu, za čelnike, i da u stvari imaju velike oscilacije između zime i leta u zagađenju, a to ne to, ako sračunamo 22, to ne moguće da bude samo železara. Pa se malo počeli baviti time, pa smo shvatili da je kompletan sistem grejanja Smedereva zasnovan na sagorevanju mazuta, nekih 3.500 tona mazuta se spali na 2 km kvadrat, imamo 12 kotlarnica, imamo veoma loš saobraćaj, imamo gasifikaciju koja ne radi, pitali Novog Sada je malo, ili delimično radi, kad pitate da se priključite, to ide veoma komplikovano, tako da ljudi uglavnom se greju na sirovom lignitu, što je opet veliki problem. I kad imate u obzir sve to, da imate železaru, imate ovo da je Smederevo površinski jedno od najgušće naseljenih gradova u Srbiji, posle Beograda je najgušće naseljeno, znači na izuzetno maloj površini, imamo 120.000 stanovnika, dobijete situaciju kako dobijete kod nas, kad izađete i pođete od kuće do posla, ne znam gde kao da ste prošli kroz neki dimnik, tako se osjećate. Samo bih možda dopunila ovde da, mislim, nema potrebe da vas ubeđujemo, ali postoji zvanični izveštaj Agencije za zaštitu životne sredine u kome Smederevo uvek prednjači, vazduh je prosto treća kategorija, postoje obavezujuće mere po zakonu zaštite vazduha Republike Srbije koje gradska uprava u tom slučaju treba da preduzme. Da ne govorimo da ti podaci koji su izveštaju Agencije dolaze uglavnom sa jedne kompletno
da kažem, validne merne stanice republičke, ima ih više, ali samo ta jedna zapravo meri i te PM10.2 po kojima smo mi, tako kažem, poznati u zagađeno područje. Tako da je situacija sigurno još i gora. Mi smo postavljali jedno, sad ćete vidjeti u stvari šta smo i sve uvodali. Građanski merači u nekim delovima grada su išli do 500. Dakle, praktično eksplodiraju merači. To su područje u kojima vi, kojima vama stvari mirišu na dim. Ovo što Dragan kaže, ne radi gasifikacije, mislim da samo, dakle, pokrivenost mreže je mala, možda 20% ljudi samo ima mogućnost da se priključi na gas, iako je ceo grad prokopan, iako je to sve odrađeno, ali iz nekog razloga ne radi taj sistem. Eto, to su neki problemi, više izvora zagađenja i kad smo mi to shvatili, mi smo mislili da svi to već znaju i samo mi treba da se pojavimo i da damo neke ideje. Jeste. Zato smo mi napravili tu inicijativu Crveni Bedževi, koja je trebalo da bude jedan alarm u gradu da se nešto dešava. Mi smo prvo počeli naše djelovanje na društvenim mrežama. Pre tri godine. Pre tri godine, da. Onda smo sa nekim predznanjem iz komunikacije shvatili da nije dovoljno da budemo samo online inicijativa i da to mora da siđe među naše komšije. Tako smo došli na ideju da imamo ove crvene boje, nosimo. I to je bio naš neki tihi bunt po gradu. Prvi kontingent bedževa smo kupili, bilo nekih 500 bedževa koji smo razdelili. Prvi crowd fan. Jeste, da. Danas imamo podeljeno nekih 15.000. Pa dobro, dosta ljudi nosi. Da, dosta ljudi nosi i to je već sad onako malo prepoznatljivije. Ali to je bila naša poenta da izađemo van društvenih mreža i da pokušamo da pokažemo na ulici da se nešto dešava. U stvari, skriveni plan je bio da ljudi počnu da pričaju o tome, šta ti taj beč znači, što u suštini jeste, onda čovjek postaje mediji i zapravo prenosi poruku, ali krenuo je, mislim, tako spontano samo informisanje, ovo su neke grafice sa naše stranice Crveni beđevi, jer niko nije, iako recimo zakon je obavezuje za informisanje, nigde se i ne informišu građani kada je zagađeno. Nataša je spomenula, svi se mi ovdje bavimo zagađenjem, ali mi smo došli jedno poražavajuće, spomenula je da mi smo to krenuli da se bavimo zagađenjem i bilo je samo, mi smatrali smo da je dovoljno, eto sad mi da malo podignemo temu, svi to već razumeju, znaju da je zagađeno i mi smo to pobedili. U stvari kad smo krenuli time da se bavimo, smo malo počeli da radimo analize, ankete neke interne, smo shvatili da jedva 5% ljudi u Smederevu zna da postoji zagađenje stvari. A dobro, zagađenje je specifično vazduha, ne možete da ga vidite stvarno, ljudi koji su u Smederevu ne mogu da ostane kad se vratiš od nekog. No dobro, verujem da o zagađenju mnogo bi ovdje prilično informisan. Da, ali smo dobri dve godine potrošili na informisanju naših komšija, u principu da zagađenje postoji, da je zagađenje opasno, da se od zagađenja umire. I davali smo sve od sebe da tu temu podignemo što više i da pojasnimo ljudima koliko je to opasno. Radili smo od ovakvih informativnih kampanja do kampanja plastičnog pokazivanja, kao što je ova, u stvari koliko je zagađenje opasno. Onda tu su gde nas možda ljudi u Srbiji prepoznaju dosta, smo mi radili dosta gerila kampanja. Da, pa dobro, izašli smo naravno i na ulice, svakako u jednom trenutku, jer nije dovoljno da na društvenim mrežama, to je jedan balon za koji mi mislimo da dosta ljudi, to je sad naše iskustvo, mislite da dosta ljudi prati i zna jer tamo lajkuju i prate ono što vi radite, u suštini bez tog izlaska na ulici, mislim da ne bismo tu kritičnu masu nikada postigli. Evo jedan primjer, duće se, ovo su sad primjeri nekih naših akcija. I zaista, koliko to zvučalo kao floskulo, to podizanje svesti, stvarno smo potrošili dosta vremena dok smo stigli do rezultata. Mislim, stičimo do rezultata, ovo je bilo ulična akcija gdje smo mi prodavali, zapravo delili smo u teglicama čist vazduh u junu našim sugrađanima, da bi se pripremili kao zimnicu upakovanu, 100% čist vazduh. Onda ovdje smo uključivali naše građane, pravili smo kratke videe gde oni kažu nosi crveni bedž zato što, i tu su eto i neki poznati naši sugrađani kao što je Boda Ninković. Radili smo mi to često, znači prosto
uključivali smo ljude, jer zapravo oni onda se to podeli na njihovim društvenim mrežama, pa vide njihovi prijatelji, da, tako se širio taj krug. Jeste, ono što poverenje. Mi, da, ono što mi zagovaramo, a svi se ovdje bavimo nekim aktivizmom i aktivističnom ljubu, jeste, svima nam je zajedničko da živimo u našem balonu, da mislimo stvarno da ljudi sa strane znaju šta mi radimo, a to zapravo nije tako, to je ono, to i mi vidimo sami to našim rezultatima. I mislim da je stvarno cilj, pogotovo kad radimo lokalne inicijative i bilo kakve vrste zagovaranja, rješavanja nekih problema, da probamo da uključimo ljude koji nemaju nikakve veze sa našim aktivističkim svetom, jer će oni doći do drugih ljudi, do svog kruga ljudi koji je sasvim drugačije. Tako je ovo bila naša konkretna ova kampanja, ne jeste mnogo pomogla, jer smo mi samo bukvalno zamolili da, da se snime kratko telefonom, stavi beč i da podele na njihovim društvenim mrežama, jer nam je to stvarno pomoglo da probijemo taj krug ljudi u kome se mi vrtimo konstantno. Čak imamo i određene lokalne medije koje nas podržavaju, ali i oni opet pročitaju sve, sve su isti ljudi i mislim da aktivisti kao aktivisti, mi sad pričamo u poslednjih meseci o tome, stvarno trebaju da rade na tome da izađu iz svog... Nekako nismo dovoljno vidljivi, svi mi, nekako to je naš utisak, ali dobro, ajde samo da možda... zašto smo mi sve to radili, mislim, da ne, mislim, nije sad ono kao što mi imamo dosadno nam je pa dižemo svijest o zagađenju, nego prosto u tom trenutku u Smederevu, kao što smo rekli, naša lokalna samouprava nije imala nikakvu meru, čak nije postojao taj plan kvaliteta vazduha koji je prvo ključni dokument da bi uopšte postojao neke mere. I mi smo praktično morali, mi smo njima u početku slali kao organizacije inicijative neke dopise, molbe, zahteve, predloge, oni su to sve ignorisali i onda smo se mi bacili na ovo podizanje kritične maze, to prosto da imamo neki broj ljudi koji nas sledi. Zaista to je imalo rezultata, mislim, imali smo opet i sreće sa tim kampanjama, sreće, u smislu sreće jer kakav tim imamo i kako članovi naše inicijative se dosta bave i dizajnom, marketingom i tako dalje, tako da smo mogli. Ovo je jedna gerila akcija, dve. Jedna je da smo pre korone stavljali maske na spomenike, kao što vidite, Brian Sanjuš i Dimitri Davidović Dosite je nosio crveni bedž, to je baš bilo u januaru pre korone. Mislim, to nije nova ideja, to su radili kolege iz Valjeva, isto mi smo to samo radili, naravno su to preneli lokalni portali i mediji, da su ljudi vidjeli na kraju krajeva. A ovo dole što vidite, 223 pari cipela, to je ove godine, to je jedan stvarno bio veliki pritisak koji smo izvršili na gradsku upravu, jer je to broj osoba koji po izveštaju svetske zdravstvene. To je izveštaj koji su radile Batut i Svjetska zdravstvena organizacija koju smo mi dobili na engleskom jeziku i koju ne možete u principu da nađete sad ovako negde na sajtu Batuta. I u tom izveštaju su Smederevo pominjene na više mesta i ta cifra koja se operiše, koja je u stvari statistički podatak samo, ne može to baš da se izračuna, nego se proračuna onako po gustini naseljenosti, je da 223 osobe umre od direktnih posljedica zagađenja. Onda smo mi, Dragan, imamo tu stvarno sjajnu ideju, 223 pari cipela, i to je bio opet crowdfunding, ljudi su donosili naš članovi naše inicijative cipele, pa smo mi to naše volonteri mi ređali ispred gradske uprave i ostavili te cipele, da bismo pokazali vizualno koliko mi to sugrađana godišnje izgubimo zbog nečinjenja. Tako da, to je bio još jedan alat, da kažem. Cipele su ostale tu dva dana. Da, to smo radili i to nam je mnogo pomoglo da budemo primećeni, tu smo konačno dobili poziv za RTS, jeste da je 20 do 7 ujutru u subotu, ali ta vidljivost od 20 do 7 ujutru na RTS-u je bila veća od svakog našeg truda na društvenim mrežama. Tako da opet ta priča o vidljivosti je stvarno važna, tad su nas ljudi više zvali, više nas se priključivali. Naravno da smo imali, ovo sad ne ide hronološki, ovo što vidite, ovu šetnju, to je bio dan košara, vidite su svi sa ovim kapuljačama, to je baš bilo za plan kvaliteta vazduha prve godine, jer to je bio, kako god to zvučalo, sad šta ste uradili, pa skupština usvojila plan. Pa da, ali bez tog plana prosto ne možete idete dalje da ih pritiskate da urade ono što treba da urade i ta šetnja urodila plan plodom. Oni su posle 20 dana usvojili plan kvaliteta vazduha koji se odlagao dve godine. Da, to je bio jedan onako konkretan rezultat, mala pobjeda koja nam je dala snagu. Ovo su opet primjeri nekih grafika, poziv i sve to praćeno na društvenim mrežama. Sljedeće idu ove škole. Mi smo napravili mrežu saradnika po institucijama, naravno, naših sugrađana. Ovo što kaže Mirko jednom, pa ne možete da me ubedite da u vašem gradu kog god je mali, nemate i pravnika i doktora i ono uvijek postoji nekog koga možete da animirate. Tako da smo imali dosta saradnika u školama prosvetnih radnika i onda smo mi krenuli u te promotivne akcije
naravno sa mladima, pa je to širilo, e sad to opet ide ona Draganova teorija, kad uradite to sa decom, deca odu kući i ispričaju svojim roditeljima. I to je isto imalo efekt. Ne znam šta je sledeće. Pa ovo je dosta volontera koji su se rodili kroz te akcije u školama. I ovo je bila naša akcija sakupljenja potpisa za peticiju, to je deklaraciju čisto plastiku koju smo imali za postavljanje semafora i još nekoliko tačaka koja su bila. Taj semafor je nam bio ključna stvar, što ste posle vidjeti, to je nešto borbu koju smo borili tu u Smederevu baš dosta vezano za to. Imali smo oko 40 volontera i to su sve klinici koji su kroz ove akcije škole prišli nama. I oni su sad neka naša, da kažem, moderna pesnica, jer stvarno možemo da računamo na njih. I mislimo pre svega da smo dobili kvalitetne klinice, sutradani ne mogli da budu sa nama, mislim da su oni osvešćeni, da su novi pokretači, novi aktivisti, što je negde nama i cilj. I mislim da svima nama treba da bude, ne samo da neko radi sa nama, nego da postane aktivista za sebe i da pokrene neku svoju temu i svi učinimo bolje u našem gradu. Ova slika je sa otvaranja tog našeg mesta za čist vazduh. Mi smo, jer paralelno sa tim što smo radili sa ljudima, s našim sugrađanima, mi smo išli ka gradskoj upravi, ali slali sve što treba, kaže i razgovore sa gradonačelnikom, sve što to što ide. Znači, paralelno kao institucionalno i ka građanima. I onda ovo je bio period kad smo shvatili, ajde da skupimo potpis, ajde da uradimo peticiju, jer ipak to ima neku težinu. I zaista jesmo skupili 5% od ukupnog broja glasača, ja to volim tako da kažem. Znači, neke konstitutivne političke partije gradskog parlamenta nemaju toliko glasova koliko smo iskupili potpisa u toj peticiji. I tu smo izlistali onako sve četiri zahteva konkretna. Jedan glavni je bio da se građani informišu, jer je zaista nerazumljivo zašto bi gradska uprava toliko, ne mogu da kažem, krila podatke, ali ne želi javno da obavesti građane kad je vazduh prekomerno zagađen i kad deca ne bi trebalo da imaju fizičko napolje. Tako da je semafor zagađenja, mi smo ga tako nazvali, bio glavni razlog, znači te peticije, ali i druga tri razloga. Da, i za potpisivanje, evo sad imamo tu ovi drugari iz Novog Sada koji isto imaju svoje peticije, ovo mi smo koristili sva sredstva koja su nam bila na raspolaganju. Jedan od njih su bili lokalni muzičari, bendovi i ulični svirači, svi koji su dolazili svako večer na trg, na različite lokacije, ne na trg, u gradu, i umjesto napojnica one kao uličnog svirača tražili su se potpiše peticija, tu je posle bilo i grupa i raznih nastupa, imali smo i ove animatore za decu, tako da... Oni su se sami javili, mi smo animatori za decu, možemo mi da dođemo da radimo animacije za decu i da skupimo potpise, tako da stvarno je bilo pozitivno. Isto smo radili po kafićima, ostavljali po kafićima, mesta gde može da se potpiše ovo i iskreno svi kafići su odazvali, možda jedan ili dva iz određenih razloga. Da, ali tu stvari pojenta stvarno bilo u toj mobilizaciji svih ljudi koje smo znali u mreži, dakle nije samo skupljeno potpise, nego svi ti vlasnici lokala, svi ti svirači i pevači, svi ti animatori, svi ti nastavnici, stvarno su jedno stvorila ogromna moćna mreža i stvarno to nama generalno daje, verujem svima nama ovde, motivaciju i ono uporište, jer inače nikako rezultate da vidimo to svetlo na kraju tunela, niko se vidi. E pa, ali nismo dočekali ni taj semafor, pored toga što smo sve potpisali. Dobro, jedno jesmo. Gradonačelnik je na peticiji rekao, vi ste ovde mnogo toga tražili, evo ove kotlarnice, evo ja hoću da se uhvatim u koštac sa tim i izradit ćemo elaborat, tako da mogu da vam kažem da direktna posljedica peticije je izrađen elaborat i konverzija dve kotlarnice ove godine, što je direktan rezultat stvarno jedne građanske akcije, jeste to brzinom puža, ali je bar pomeranje s mrtve tačke. Međutim, kad je informisanje u pitanju, to ne može da nam pomogne, ne sme da se, zapravo tu je politički vjerojatno razlog i razlog tog velikog investitora kineskog, jer znate, ako pokažete građanima javno rano da je vazduh zagađen, prvo stvorit ćete paniku, drugo morat ćete brže da reagujete, a treće, neko će možda da kaže, pa vi remetite kako da kažem, napredak kompanijski, tako da ne znam koji su razlozi, ali mi smo tu bili rešili da idemo do kraja. Da smo probali da napravimo još da pritisnemo. Neko nešto imao komentar, ne vidimo mi od ovih grafika. Ne, ja sam rekla, evo, postoji zakon, samo treba da ga primenjuju. A upravo to, upravo to.
Znate šta, kad je železara... Očigledno iz političkih razloga, to je samo bio moj komentar. Jasno, ali ja imam i potrebu sad da kažem, grad Smederevo je mnogo vezan za železaru i, i železara je, da kažem, deo nekako i tog društvenog života je bila i niko, jedan Smederevo sam neće reći treba da se zatvori železara. Samo treba da radi po zakonima ove zemlje, mislim, apsolutno se krši zakon, to ste u pravu. Mi smo i dalje vršili pritisak na gradsku upravu, da, i napravili smo, ja mislim, dobro, strahovitu medijsku kampanju, gde je dosta poznate ličnosti, preko 50 poznatih ličnosti, snimljalo vide, imate tu neke od njih, vidite, onako, mi smo sa, ne znam, sa budžetom od $300 imali 3 miliona lični za, za mesec dana, ali i to nije bilo dobro. Znači, pritisak je bio ogroman, a oni su izdržali taj pritisak i jednostavno su ga izignorisali, nisu postavili semafor i sve u redu. I onda smo rešili sami da kupimo taj semafor, pokrenuli smo na donacije RS crowdfunding kampanju i za 3 nedelje smo sakupili tih 480.000 dinara koje su nam trebale. I tu smo baš bili izuzetno zadnji. Izuzetno ponosni što je, koliko je, ima 167 različitih donatora pojedinačnih je platilo novac, jer to ipak znači... Da, najmanja donacija je bila 200 dinara, izvini što, što 200 dinara je neko donirao, ne znam, najveća donacija je bila 20.000. Tako da, stvarno, dakle, donirao svako ko, ko je smatrao, a mnogo njih jeste da je bitan taj semafor, ali postavlja se pitanje gde ćemo sad mi da okačimo taj LED ekran. Pošto, naravno, da u idealnom slučaju to trebalo da bude na trgu, pa dozvola, pa projektovano. A naravno da to nije moglo tako, ali ovo je ovde... Ovo jeste gradski trg i ovo je terasa ove naše aktiviste. I verovali li ne, i dan danas ovaj semafor stoji na gradskom trgu bez dozvola. Postavljanje, tako da... Da, mi smo predali sve što je potrebno i što ide regularno za jedan ovakav... da kažem, kako oni to zovu, prostor za oglašavanje. Iako je on u javnom interesu i nije prostor za oglašavanje, iako bi grad trebalo, ajde, neka bude prostor za oglašavanje i mi ćemo kao udruženje da plaćamo taj prostor za, za oglašavanje. Vrlo prosto, mi smo njega na 100 metara od, od stanice Republičke koja meri, koja je ona stanica s početka priče koja meri zagađenje vazduha, mi smo ga samo povezali. On samo prikazuje podatke koji su inače dostupni na sajtu Agencije zaštite životne sredine, ali stvar je u tome što oni, oni su izignorisali te naše zahteve za dozvolama, odnosno napravili su neku igru gde nam urbanizam nikad nije izdao mišljenje. Jeste, pošto, pošto uglavnom oni to rešavaju za 2 nedelje, kad bilo ko dođe od, od ljudi koji žele da postave bilo, kak, bilo kakvu vrstu oglasnog, oglasnog prostora kamo je ovako nekog, onda smo mi shvatili, ok, ako vi to nećete, neću ni čekati na vas, pošto su oni očigledno računali, mi to ne smemo da uradimo, mi smo to radili. Da, mi smo postavili semafor i on sad tu stoji, nažalost kasno je stigao u aprilu, kasno u smislu što su kasno, kotlarnice prestale da rade i sada je taj semafor tokom leta uglavnom pokazivao zeleno i žuto. E onda, mislim, sada kad krene grejna sezona, ne znam šta će biti, mislim da će građani biti šokirani. To je vrlo prometno mesto, tu mnogo ljudi dnevno prođe i mi smo svesni da na neki način, mislim, možda se stvori i panika, jer mi tu aplikaciju gledamo svakog dana i mi smo svakog dana svesni koliko je vazduh zagađen, a građani naravno nisu. Ali s druge strane, informisanost građana o nivou zagađenja će stvarno pomoći da eksponencijalno poraste ta kritična masa, te da malo pritisnemo ove naše. Ali samo sam htjela još jednu stvar da kažem. Dragan je jednom rekao i to je istina. Ove, kada uradimo tako nešto što više nije, pošto mi delujemo u domenu građanskih alata, a ovde mi nemamo dozvole, mi smo radili nešto protiv zakona i to ispremili smo da snosimo posljedice, da je to onda revolucija. Tako da ako niste znali, u kom Smederevu je počela revolucija što se tiče zagađenja. Ovo je vezano za upravljanje otpadom. Da, ajde, još, još jedan naš, a ovo je bio projekat. Mislim, mi stvarno crvene bedževe, to za nas nije projekat i većinu aktivnosti koje ovde vidite nisu projektno finansirane, to je nešto što mi radimo sad. U slobodno vreme. Da, u slobodno vreme. Svi mi koji smo tu, ima ljudi koji ne radko, onako, i koji lekare i ljudi raznih, raznih profila, ali ovo je nešto smo radili kao projekat, to je bilo pošto smo mi shvatili da kod nas u gradu svega 45%
grada ima pokrivenost organizovanog odlošenja otpada. Znači nekih, kako već, 24.000 tona otpada ode u prirodu svake godine, pa, tu, samo u gradu. Ali mislim, možda bez tih brojki jednostavno živite u ruralnom naselju, u okolini Smedereva, dakle u selu, i nemate uopšte odnošenje otpada. Znači vi živite, pravite otpad svakog dana i snalazite se sami šta ćete s tim otpadom. Naravno, svi onda to odnose na neke divlje deponije, a onda komunalno dođe s vremena na vreme i to pokupi. Tako da je to neprihvatljivo stvarno. Mi smo onda imali ideju zajedno s kolegom Banetom, koji danas nije tu, da napravimo jednu aplikaciju da možemo da prijavljujemo deponije, nazvali smo se prijavi deponiju, i možeš da uslikaš deponiju i da automatski se očita GPS koordinata tvojeg telefona i da mi to postavimo sa fotografijom gde je ta deponija. Mi smo to počeli lokalno, ali se ispostavilo da smo imali preko 3000 downloada aplikacije. Još uvijek možete da je... Nekdo oko 4000 prijavljenih deponija, smetlišta i raznih drugih stvari na nivou cijele Srbije i Bosne i Hercegovine i Makedonije. Severne. Da. Da, a poenta celog tog projekta, cele te zaokruženog seta aktivnosti je bila da mi opet ka gradskoj upravi, što smo i radili, znači i dopisi, i sastanci, i dogovori, i šta je znam, i češenje šta su oni to uradili iz prethodnih lokalnih planova, pa je ovo što... Ovde smo inače i njima, što je bio deo projekta, odradili kompletan biznis plan isplativosti odnošenja otpada iz tih ruralnih područja. Znači praktično smo im izračunali. Platili firmu koja će to da uradi, da im dao kompletan plan. Ali oni su to samo ignorisali. Imali smo Antona Avignona ovde iz delegacije Evropske unije u Srbiji, ali oni nisu mogli da se pojave na online panelu. Čak je, znači bili su pozvani predsednici gradske uprave i komunalnog da dođu na taj online panel, prosto da kažu svoje probleme, ono tipa nemamo kapaciteta, nema šta god. 10 minuta pre početka panela su otkazali, recimo, iz komunalnog. Dobro, ovo sad došli smo do thank you, mi smo samo želeli da ovde stavimo nekako sve što smo radili i radimo i dalje. Evo, sad se spremamo, što bi rekao Ognjen, kolega, zima dolazi, ili ti winter is coming. Tako da se svake godine stvarno pred grejnu sezonu posebno naoštrimo. Ok, sa kotlarnicama su krenuli, sad ćemo da krenemo malo agresivnije sa ovom gasifikacijom, jer recimo Užice je grad koji u poslednjih 5 godina, iako gradska uprava, dakle, iz iste, da kažem, postavke, preduzelo mnoge mere, recimo oni subvencionišu svoje građane za priključak na gas, kod nas nema ni pomena o gasu, ta kancelarija skoro da i ne radi, tako dalje. Tako da evo sad smo, pokušali smo da razložimo problem pa da idemo strateški, znači informisanje, kotlarnice, gasifikacija, sledeće je, pretpostavljate, Železara, i na tome radimo, hoćemo malo da prikupimo argumentaciju o zagađenju vode, vazduha i zemlje u okolini Železare, jer, nažalost, još uvek zakon ne omogućava, ne daje nam mehanizme kako da se protiv njih borimo. To je to, hvala vam na pažnji. Hvala, Dragane, hvala, Nataša. Kada je mislim, kontekst, inače, vaš priče, što se Srbije tiče, jeste da Srbija prednjači od Evropi po broju smrtnih slučaja koji su ishod zapravo zagađenog vazduha. Da smo prvi ili drugi, možda neko. Različiti su podaci i ne znam koliko na kraju ljudi umire, su procene, da umire gotovo 6.500 prevremenih smrti zbog zagađenog vazduha. Od direktne posledice. Kao direktna posledica, da, i u tom smislu taj crveni alarm ne važi, apsolutno ne važi samo za Smederevo, nego za nekoliko što ima 20 gradova u Srbiji koji isto mere veliko zagađenje vazduha. Problem je što se ne meri u svim, kad bi se merilo, mislim da bi bili poražavajući podaci. Prosto nemaju svi merenja i onda su njihovi gradovi zeleni, jer se tamo ne meri. Da, meni je zanimljivo kad rekli da Smederevci nisu bili svesni zapravo koliko je grad zagađen, pošto na primer u Beogradu dolazi već do toga da se vazduh zapravo vidi i oseti, da to postaje nešto što ne treba mu neki pokazati drugi do čula koliko vazduh postaje nešto drugo od onoga što inače jeste, kad nema zagađenja. Jeste, ali mislim da je isto bitno
prisutno i u Beogradu u poslednjih 3 godine, to podizanje teme u medijama i uopšte podizanje teme zagađenja, da ljudi krenu da razmišljaju o tome. Ako se vratimo 3-4 godine nazad, mi smo imali toliko Beograđana da su bili svesni. Definitivno moramo da koristimo te alate informisanja i edukacije građana i delimo ono što mi znamo. Da je to, ako znate o nekom problemu, dužni ste, vaša dužnost je da druge obavestite o tome, tu ima drugih drugara koji se bavaju nekim različitim temama što oni isto radi, mislim da to mnogo bitno. Meni ono što je zanimljivo jeste da ste zapravo veliki deo posla, kako kažemo, odradili sami u smislu bez institucija, da ste čak i postali taj semafor, tako bi baš sad nezakonito, ali mislim da je to neki odres, zapravo to je samoorganizovanje kada se naiđe na taj zid koji se ne može probiti, da prosto to zahteva da je to takva situacija u kojoj su takve, kako kažem, takvi načini možda i neophodni. A šta će, mislim da će to crvenilo tokom zime, ako podstakne ljude da se više angažuju, da se vama više priključuju borbe, mislim da će to biti, da bi to mogla biti zapravo prava stvar. A dovoljno je samo da, čak i da nam se ne pridruže, da počnu to da očekuju od svoje gradske uprave. Jer mislim, vazduh je stvar koja stvarno tu ne može biti podeljeni. Bilo koje partije da pripadamo, bilo koje, ne znam... Ja govorim jer mislim da država je spremna. Zapravo mi imamo, ako možemo to i otvoriti malo kasnije, mislim zapravo ćutanje o zagađenju je neka vrsta sistemskog ubijanja, zapravo. Mislim, to... Znači, to smo isto pitali, ako se radi o ekocidu, dovoljno je da se zna, već je zločin ćutati o tome ako se zna, to što vi znate i sad će biti podpisani građani, to je vaš onda odgovorno šta ćete vi potom toga raditi, verovatno nadležni znaju još bolje o tome, tako da ćutanje o tome je dosta, neotvaranje tog pitanja zbog, jer smo već pričali, zbog tih ekonomskih interesa koji najviše koče zapravo te borbe, ekološke borbe i stavim na put zbog jednostavnog profita. Tako da, zato smo mi rešili da koristimo taj termin ekocid. Možemo reći u tom smislu da tihi ekocid se proti u Smederevu. Apsolutno. Ako mogu samo još jednu stvar da dodam, što je, mislim, naša strategija borbe, nije čak ni, odnosno, mi možemo da primetimo u javnom govoru političkom, da se to proglašava temom od prioriteta u poslednje vreme, što nije bio slučaj, bar u Smederevu. Znači, ekologija se proglašava deklarativno. Da, imali smo pre 2 godine, 3 da ne postoji zagađenje, sada imamo da je to prioritet. E pa ako je to prioritet, znači da je već došlo dotle da glasači očekuju da to bude prioritet. Sada je na nama taj drugi deo posla da pratimo da li se taj prioritet stvarno sprovodi kao prioritet. Tako da, da. Mislim, borba očigledno ne može nikako da stane, taj ekocid menja svoj oblik. Da, verujem, dok god ljudi znaju da su ugroženi i žele to da spreče, hteo bi da postoji onda i veći pritisak da prema ljudima koji odlučuju da to spreče koliko god mogu. Slobodno, ako ima neko... Samo da li imamo neki mikrofon? Dobro večer svima. Prvo da kažem Nataši i Draganu da je vaša borba intensivna i motivišuća za sve nas koji vas pratimo već duže vreme. Stvarno su neverovatni maštoviti prilozi da pokrenete ljude, da ih obavestite o svemu. Ono što mene zanima, da li, pošto u Surdulici recimo je 2021. početkom u januaru, donet je plan i program kako da se radi monitoring zagađenja i tu se osim PM čestica radi i monitoring policikličnih jedinjenja. Da li ste razmišljali nešto i u tom planu da se i u Smederevu radi monitoring policikličnih dioksina, furana, znači i ostalih boksova, da li možda nešto radite i na tom pitanju, pošto mislim da su oni mnogo opasniji teratogeni i da se izazivaju posledice, a to vidimo iz ovog najnovijeg Batutovog izveštaja koji je procureo, koga su onako pokušavali da sakriju,
da imamo tačke gde su ozbiljna zagađenja već godinama i da genetski utiču na plod i na probleme, jel da, oko toga. Tako da, eto, to je moje pitanje, da li se radi nešto i u tom pravcu. Mislim, ovo je baš korisno, hvala mnogo, korisno je prosto čuti sugestije i zato i svi mi komuniciramo i sarađujemo i mi nismo razmišljali o tome na taj način, držimo se, zakažem za sada, ovako striktno ove naše agende, dijaloga, pritisaka, da krene, da se sprovodi ovo, da kažem što je elementarno, kako god sad to zvučalo strašno. Ne zna se šta je elementarnije, da li to što sad rekla, jer zapravo šta je, od čega je veća šteta. Ali nismo razmišljali, ali sigurno bi trebalo, jer mislim, nesumnjivo postoji potreba za tim. Vi ste u tom izveštaju koji je uradio Batnost, nažalost. Jeste, ali mi imamo i ovaj, kad pričamo o meračima i o merenjima, mi imamo samo i borbu još da znamo prave podatke bliže železari. Mi imamo paradoks, Smederevo imalo prvu u Srbiji merača koji su slali u realnom vremenu podatke. Paradoks je da je te merače kupio US Steel, prethodni vlasnik železare, i poklonio državi. Posle toga su se naprosto dva merača pokvarila, ta baš koja su malo bliža železari, nisu radili godinama, jedan je proradio zahvaljujući jednoj drugoj inicijativi iz našeg grada, ali je tu SEPA odigrala vrlo bezobrazno i nije uključila merenje PM čestica, tvrdeći da ne može, merilo je to, a onda pritiskom svih nas za drugi merač u Radincu, Radinac je mesto gde je baš železara, oni tu tvrde da i ne može biti online i dostavljaju Excel tabeli podatke na dve nedelje, koje ono može i malo sestri će nekoga da promeni podatke, mislim, to je već nevoljeno. Znači mi imamo te podatke, imate železaru koja ima obavezu da meri, oni imaju posebnu mrežu merenja, i te podatke nikome nikad, oni daju SEPA i niko nikad ne može doći do njih. Znači, nisam kad bih proradio na PM čestica ovaj jedan merač kao da vidimo šta se barem i tu dešava, bili bi zadovoljni. A i što se tiče merača i merenja u nekim drugim gradovima, mi smo imali situaciju, to je možda isto interesantno, ja sam u drugim gradovima, ali smo imali situaciju da se volšebno isključuju merači, samovoljno se isključuju, kažu da niko nije, mislim, jednom podigli frku vezano za to, se to baš ispostavilo da se to baš ne isključuje tek tako samo, to su bili neki kontradiktorni objašnjenje izjave SEPA u jednom danu, šta su rekli kad su ih mi zvali, šta su rekli kad ih su zvali televizije, posle smo ih malo podigli to nacionalni nivo. Tako da i kad vidite one merenja, shvatit ćete da oni ispoštuju zakonski minimum koliko dana moraju da mere. A znate, ako je isključen u martu u nekom gradu ili u februar, ne merim ceo februar za nešto, radikalno su drugačiji parametri. Prosec, da. Da, prosec. Ali definitivno, mislim, monitoring je, kako da kažem, nama je već na osnovu ovoga što imamo od podataka o katastrofalnoj situaciji, zato smo nekako usmerili na delanje, šta preduzeti, krenuti, a svakako u toj slagalici, apsolutno, monitoring jeste važan deo. Samo, eto, mi nismo imali do sada nikakve konkretne ni zahtjevne predloge, što ne znači da posle ovog korisnog komentara nećemo da ih imamo. Hvala. Hvala i vam.